Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji. Evo me opet i jako sam razmišljala o tome da li da snimim ovaj video ili ne. Jel ono, reći će neko, evo, ovo je već viđeno, evo opet ova nešto došla da nam priča. Jel napravila sam sličan video prošli put kad sam rekla da se nisam javljala jedno vreme i zašto me nema i da ćemo se družiti. I onda sam vam eto tako obećala kako ćemo, eto već od tog puta bar jednom nedeljno imati neki filmić, nešto da se dešava, da se čujemo, da se vidimo. Ali, kako kažu, najlakše obećati, jel tako? I ja moje obećanje nisam ispunila zato što me evo već skoro 2 meseca nema. I šta ćemo sad? I sedim i razmišljam da li da se javim, da li da se ne javim. Jako puno poruka mi stiže, jako puno ljudi zovu, pišu, svašta nešto, gde sam, šta radim, zašto me nema, će biti još snimanja, neće biti snimanja, bit će snimanja, pa neću ja vas zaboraviti. Ali jednostavno, toliko toga se izdešavalo kod mene i mogla sam ja to sve da vam snimim. Dešavalo su se mnoge stvari koje su me jako nervirale, koje su me jako razočarale i onda bi svaki moj snimak bio samo nekako kukanje, žaljenje, negodovanje. Mislim, sami znate da sam bila u projektu sa majstorima, a šta da vam kažem, čovek kad zida kuću, on nije svoj. Nisam ja zidala kuću, ali eto, jednostavno to toliko. Znate kako, ništa nije išlo glatko. Sve stvari se rade po 2-3 puta. Svugde je neki problem. Gde može da se napravi i tamo gde ne može da se javi problem, eto, javi se negde. I onda je to povuci, potegni. Uglavnom, znate kako to ide, niko nije kriv, jel tako? I sve ponovo, i sve. To mi je stvarno iscrpilo svu moju energiju. Ono, totalno sam postala letargična, mada ja nisam po prirodi takva osoba, ali jednostavno iscrpilo me, umorilo me, nisam više imala volju ni za šta, čak nisam volju imala ni da se isfriziram ili ajde druženje, još to sam forsirala zato što me to onako malo razonodi i društvo vas uvek podigne i lakše je kad se malo izveselite to, ali da li je to zbog mojih godina, a verujem da je to i mlađim ljudima problem, kad vam se dešavaju takve stvari i kad vam je puno stresa i kad vam je telo i organizam iscrpljen, onda ste podložni mnogo bolesti. Ja sam toliko bila bolesna u ovih par meseci da valjda u životu svom nisam bila. Tamo nijedno prođe, drugo se pojavi. Sad ne znam da li neki kažu kao to su virusi, svašta nešto vlada. Jeste, ima i to. Ali puno toga zavisi od vašeg imuniteta. Znači, ako ste vi jaki, ako vam je organizam odmoran, vitalan, onda se to sve lakše ili prebrodi ili vas ne dotakne to toliko. Ali valjda meni od tog premora i od svega toga, znači, bukvalno sve što je moglo od bolesti što se javljalo sad da me zakači, to me zakačilo. I više mi je bilo dosadno, samoj sebi sam dosadila i sa lekovima, i sa kašljanjem, i sa temperaturom. Ma nema šta, više mi je bilo sramota kad mi ljudi pitaju kako si. Pa nisam dobro, eto, opet me nešto boli, opet se nešto dešava. I onda oni siroti teše kao, pa dobro, svi su bolesni, eto, neka viroza, eto, ali ja znam, poznajem sebe, to nisam ja. Znači, sve to ide s jedno s drugim, kad krene da se ruši kula od karata, onda i najčvršće karte padaju, je li tako? Tako da me to dosta izmorilo. I često mislim na vas i mislila sam na vas i tako nešto kad vidim i kad hoću da skuvam ili da podelim sa vama, kao sad bi mogla da napravim video, a onda se pogledamo u gledalo i jao Bože, izgledam kao da me poplava izbacila, misliće da ova, 15 dana već na tuberkulozi ili ne znam nija šta.
Znači, bukvalno ono, a što se tog kuvanja tiče, verujte mi da sam ja najmanje kuvala do sad u životu, a i ono što sam kuvala, to je bilo bukvalno brzinski. E sad, znate vi, moje jela jesu bukvalno brzinska, ali puno toga uzima kad se snima, znači onda treba tu postaviti kamere, osvetljenje, nisam ja to neki profesionalac, ali opet to treba da liči na nešto, pa malo to ugao da se potrefi, pa onda prekine se snimanje, pa to traje 2-3 puta duže nego što je redovno, jel? Dok ja to vama sve ne objasnim, a Bože moj, znate kako ja ne volim da divanim, jel tako? Puna sam priča uvek, to se onda rastegne. A ovako mi je bilo nešto, ono samo da sprčkam na brzinu, da se najedem i ajmo dalje, znači, da li ovaj zove, da li onaj došao, da li će ovaj doći, da li vije i ovog, vije i onog. Šta da vam pričam? I zato nisam ni htjela da napravim neki video kašći, ju Bože, ova se samo nešto žali, sve je nešto smeta, sve je nešto, ali baš sam bila u nekoj off negativnoj fazi i nisam to htjela da prenosim na vas. Mislim, šta, ako se meni sad dešava tako neka faza, pa što onda da ja utičem na vaše raspoloženje? Ako se družimo, treba da se družimo, da nam bude svima lepo i vama i meni, i da se radujemo i da se razveselimo, a ne sad tu ja nešto da kukumačem. Uglavnom, kažem, evo sad sam sedela također isto jedno 15 minuta i mislim, spremila se za snimanje, oću, neću, a tako mi je teško. Znate, ono kad ne ispoštujete nešto ili kad zakasnite na posao pa spremate onaj izgovor, stvarno ono, sramota vas od sami sebe. Tako je mene bilo sramota od vas i od sebe same i od vas. Jer nisam ja verovala da će ovo toliko trajati i onaj video kad sam vam snimala prošlo kao bit će dobro i idemo dalje, to je sad to. Onda mi se, posle toga mi se usporilo sve živo. Znači, što kažem, zbog bolesti, zbog obaveza, nisam to bila ja, znači, to je bila neka druga žena, neka, ne znam, nija šta. Ali evo, polako se vraćam u rutinu. Nije to još optimalno i nije to ono što bi trebalo da bude, ali čisto, evo, da se javim. I sad ovom prilikom, sad odmah idem da skuvam nešto, da vam snimim drugi video i neću ni puštati ovaj video dok ne snimim onaj, da imam pokriće, da ne bude opet neko prazno obećanje. I evo, kao što sam rekla na zahtev mnogi vas, što su rekli, pusti samo jedan mali video da te vidimo, da čujemo kako si, da, na, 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 na. Evo me, stigla, ponovo. Nadam se da će se ovo sve rešiti, jedva čekam proleće. I ova zima me ubija, i ovi vetrovi, i ove oluje što su bile katastrofa. I tu se isto, svašta je izdešavalo, puno štete, puno svega. I sad se ja mogla snimim video, jau, palo mi veliko drvo, velika kajsija 100 godina, podiglo mi pola krova, izlomilo ogradu, rasturilo kapiju, srušilo bedem. Nećemo tako. Idemo na neke lepše stvari. Doći proleće, sad ćemo baš tu, gajećemo kokoške, kuvaćemo, družit ćemo se, veseliti se i zajedno radovati životu. Ili tako? Eto, ovaj mali kratki video koji sam ja kao kratko zamislila, a opet se i ja svašta istoročem i nikad kraja mom divanu, jel tako? Sve vas puno pozdravljam i sve one koji su se brinuli za mene, nemojte da se brinete, bit će sve u redu, družit ćemo se još puno, puno godina, to vam ja obećavam. I nadam se mnogo češće nego u prošlo 2-3 meseca. Toliko je za sad od mene za ovaj video. Idem sad da vam kuvam nešto, da snimim i pripremim, da imam odmah pokriće. Volim vas puno i jako mi je drago što sad tako brinete za mene i volite me i ja volim vas puno, pa se vidim u sljedećem videu. Zdravo, zdravo! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo,
da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.